mali, prodošli u novi video na mome kanalu. Kao što vidite po nastavu videa, danas igramo Minecraft. Dobro. Kreiram. Ide ovaj, onaj malo loši Minecraft. A šta će se napraviti? Nem drvo tad. Ne znam što nisam snimao jedan, dva dana. Prošla dana, ne znam. Ja mislim da sam snimao danas, brate. Snimao sam, ali mi je klip ispao, znači. Loši. Da se... Šta hoće, šta hoće. Da se iznerviram, da izbacim one glupe trenutke, da ga editujem. Ja ga editujem. Onda izbacim ono što načepa. Onda izbrušam, onda se ne odbacim. Da ne snimam. Zajem sam me neko za mene na vaj prijatelju. Ješ, tam sam se. Je slovo reklame, ozbiljno. Ja moram sekund pauzirat. Gdje stavio? Osim pauzu, gdje što mi kralo? Je li dosta? Ne, ja sam ozma prijavljam da došlo ovo kup. Ima neki, neka, neću sad spominjati ime. Zato što je nebitna. Zato što nije to što je nebitna, nego ja neću pomijati mu javnost, je hejtala, samo da njoj kažem, ovo nije ništa onako zuvčiti to, nego samo da ti kažem, ako
ti smeta nešto moj kanal, preskoči. Idi drugima piši. Ako ti nešto smeta, drugima piši. Mali je problem što ovo ružno. E, iz vrata moramo si prostora. Neka vadina. Ne smeta mi. Znači samo što ne smeta. Ova rupa mi ovdje smeta. Eto, reći ću joj ako... Ajde, tamo... Što mi je rekao... Što mi je pisao nešto. Nije bilo sad što je pisao. Daću ime. Evo da ne bi vikli mi ko je muhmar, šalim se, ne smatim. Vi ste kralj, brate. Svako meni prati kralj. Evo ovako. Da ne bi pitali ko je to. Jesam li ja. Evo reći ime. Njeno ime je Kiki, tako neš Kiki. Sada ja ako gledaš ovaj video, molim te preskočke. Ko bi želio pozdrav, neka napiš u komentarima hashtag oču, hashtag ja želim. I ja se trudim da vas sve reklamiram. Reklamirat ću isto... ko me zaprati na Instagram, dobija reklamu. Na Instagram donja crta Filip Dragićević, donja crta. Uša ja... Ajmo moj ovako blok. To ovako. Dobro. Ljudi, to je bilo to što tiče ovog videa, izvinite, ne znam šta mi je, gleda, to je bilo to što tiče toliko, da počestirem, to je bilo to što tiče ovog videa, ako vam se svidio, lupite like, subscribe i share, a do sljedećeg videa, budite mi pozdravljeni i čao. A u sljedeći video nastavljam s ovim Minecraftom da snimam. I pozdrav.